Novi, drugi autocentar Baki između dva kružna toka na izlazu iz Kragujevca sigurno će mnogim vozačima pružiti kvalitetne usluge i to sve na jednom mestu. Ako iole sumnjate da sa vašim automobilom nešto nije u redu, onda će stručni ljudi u autocentru Baki ustanoviti od čega boluje četvorotočkaš, a uz pomoć najsavremenije opreme otkloniti nedostatke. Kvalitet, sigurnost, pouzdanost i bezbednost su moto ovog autocentra i toga se drže svi zaposleni. Firma postoji već 18 godina, firma sa tradicijom koja se bavi prodajom pneumatika za teretna, poluteretna i putnička vozila. U našem servisu moći ćete da menjate ulja, da radite dijagnostiku svog automobila, reglažu putničkog trapa, reglažu teretnog proglama, registraciju putničkog automobila bez odlaska u SUP, odloženo putem čekova građana na 6-mesečnih rata i ostalo. Ide i zima, inače mi smo generalni zastupnici, distributeri i uvoznici iz Save Tires pneumatika iz Kranja. Naši građani, sugrađani, putnici u prolazu mogu zameniti pneumatike u našem servisu vrlo brzo i efikasno. Sa multinacionalnim franšiznim lancem Vulko autocentar Baki potpisao je ugovor, čime je postao ekskluzivni uvoznik i distributer pneumatika svetske klase Goodyear Dunlop i Sava. Radne hale nakratko su bile pretvorene u salon zbog otvaranja, kome je prisustvovalo više od 100 prijatelja i poslovnih partnera iz zemlje i inostranstva. Već od danas vrata su otvorena za sve vozače.